Ja sam Srđan Smiljković i ovom prilikom ću vam predstaviti Velux unutrašnje roletne. Bilo da renovirate ili gradite vaš dom ispočetka, jako je bitno da se odlučite za rešenja koje će donositi dovoljno svetlosti i svežeg vazduha u vaše domove. Velux krovni prozori već više od 80 godina donose svetlost i svež vazduh u domove širom sveta. Velux nudi veliki izbor unutrašnjih roletni. U odnosu na vaše potrebe možete izabrati roletne sa totalnim zamračenjem, delimičnim zamračenjem, kao i sa termozaštitom. Paleta boja i dezena unutrašnjih roletni dovoljno je široka da može da se prilagodi bilo kom interijeru. Veoma je zanimljivo da ljudi u kupatila stavljaju male prozore, a zapravo mnogo bolje rešenje je staviti veliki prozor. Dobit ćete mnogo više ventilacije, mnogo više svetla, a privatnost možete rešiti unutrašnjim roletnama. Važno je napomenuti da na Velux krovne prozore možete ugraditi komarnike, koji će vas u vašim domovima zaštititi od neželjenih insekata.